Dobrodošli u nove čari ribolova. Plovili smo čamcem po Tisi, čamcem koji nije bio sam. Drugi su plovili, ali i ulovili. Kako, pogledajte u prvom delu današnje emisije. Posle dvogodišnje pauze, jezero Peskara u Mužlji kod Zrenjanina ponovo će odenuti ruho revira za sportski ribolov u kojem važi pravilo uhvati i pusti. Grupa ribolovaca to je proslavila na neobičan način. Pridružite im se i vi, ostanite uz čari ribolova. Nalazimo se na predivnoj Tisi, koja je ipak koliko toliko još dosta ekološki zaštićena i novembar, peti, divan dan, sunčan i krenuli smo da vidimo prvo kod Kanjiže šta se lovi, jer sad je novembar mesec kad bela riba, mrena radi, sombi treba da radi, smuđ, pa ćemo videti naši ribolovci šta vataju. Ovog momenta se nalazimo na terenu koji, gde se nalazi Tisin cvet, gde je njihovo stanište. I tu za sada još nismo naišli na ribolovce, ali nadam se da će biti i da će biti dobar ulov. Dan malo je vetrovit, ali se nadamo da će vetar stati i onda posle toga će biti i uslovi svega mnogo bolji. Približavamo se mestu gde počinju ribolovci i koje je jedno od udarnijih mesta sa obale, tu kod tog stanovišta Tisinog cveta. I tu je obala neravnomerna i zato riba tu voli i ta tisina larva koja izlazi, onda riba tu malo gurka to blato i hrani se sa time. Sad je zakonski zabranjeno, ali ponekad malo se toga uštine, jer je to ubedljivo najjači mamac na ovom delu Tise. Jer i on je efikasan na tim delovima gde je njemu stanovništvo i gde je riba navikla na njega. Napuštajući to njihovo stanovništvo, dolazimo do naše takozvane šljunkare. Ta obala je kamenita i to je uvek najposećeniji deo. Tu su se pre jedno mesec dana vatale lepe mrene. Sad malo, pošto voda dolazi ispod 10 stepeni, svi ulovi će biti malo slabiji, ali ribolovac kad je divan sunčan dan retko napušta ta njegova volja i želja da nešto još uvati. Napuštajući taj kamenjar, našu šljunkaru, idemo pravac Majmunskog ostrva prema Martonošu, gde bi zbog ovih talasa najverovatnije trebalo da bude i ribolovaca koji pecaju iz čamca. Slobodno mogu da kažem, u jesenjem ribolovu naš Dragan je najuspešniji ribolovac na Soma. Ufatio sam na ribicu. Koju? Na karas, babuška.
Kada ste jutros izašli, odnosno danas, kad ste izašli na vodu? Oko 6:30. A kada je riba došla na ulicu? Oko 9:30. Koji je to u ovom mesecu? Pa 140 kg. Ste ulovili u? U oktobru. A u ovom mesecu, jer sad smo već na početku novembra? Pa sad ovo mi je prvi. Prvi u novembru? Ige, da. Koliko ima? Procenjujete ga na koliko? Ovo? Da. 4 kg. Merio sam. Oko 50 kg, je? Daj Bože. Napuštajući kanjiški deo, nastavljamo put ka Martonošu, ka državnoj granici prema Mađarskoj. Približavamo se Majmunskom ostrvu, terenu koji je izuzetno bogat ribom i izuzetno dobro je tu za opstanak ribe, pošto se nalazi dosta panjeva u vodi, to riba jako voli. Zašto se zove Majmunsko ostrvo? U suštini neka prava istina ne postoji, samo u stara vremena, nekada dok su čamci bili malo zastupljeni, onda je čovek mogao plivajući da dođe sa nekim na ramenima, na glavi, prenošenje neke malo hrane i da živi onako kao u divljini i onda su kroz neke šale im govorili živiš kao majmun na ostrvu i po tome su, koliko sam ja čuo, nazvali Majmunsko ostrvo. Taman smo došli kod Majmunskog ostrva, kao što sam rekao, gde je dosta bogato sa ribom i prilazimo Remete Ištvanu koji je uspeo da ulovi jednu mrenu. Sad je lepo vreme pa moramo da iskoristimo ovu divnu priliku da dok je sunce, toplo je vreme, možemo još uhvatiti neke ribice. Ja mislim da to je lep primerak, jedan lepa mrena. Nije lepa brena, nego lepa mrena. Tako kažu da je to jevrejska riba, jer jevreji to jako vole. Ima puno tih koštica, ali stvarno je ukusna, ukusno je meso. Kažu, riblja čorba bez mrene, šarana, nije riblja čorba, soma, to su. Dok može da pliva, ajde, neka pliva. Predivan je dan i došao sam na ribolov i tu sam došao gore pošto je dole, videli ste, jako se duvao vetar pa sam morao da menjam mesto i sad stigao ovde jednog pola sata i ubacio sam sa glistom i sa crvom i eto, na sreću došao mi je som, oko 2 kg, to sam imao ovaj trzaj, evo imao sam i malo više pa sad probam bele ribu, pa moguće i mrena da mi pojavi pa evo sad još imamo dosta vreme, pa ćemo videti, možda ćemo imati više sreće. Napustili smo kanjiški teren, došli smo ovde do našeg
kolege iz udruženja. Videli smo da je on uvatio, ali smo i mi planirali, već polazeći iz Kanjiže, da se namestimo ovde i da pokušamo i mi našu sreću na Tisi, na ovom predivnom danu novembra. Kod ovog kasnog jesenskog pecanja, pecaljka mora da bude izuzetno osetljiva. Znači, od same mašinice ne smeju da su velike, najlon ne sme da bude deblji od 30-ke i vrh mora da bude, evo što ćemo prikazati, potpuno osetljiv. Jer tu sad više nema u ovo doba ti veliki trzajeva, nego to su veoma, veoma osetljivi trzajevi. Odatle prelazimo posle dole niže, gde imamo ponovo jako osetljive sisteme. Jedno okruglo olovo koristimo iz jednog razloga što ćemo izbaciti skroz popreko i onda će se okruglo olovo kotrljati i usput će tad traži ribu. E, to je jedan od bitnih detalja. Dole nam je najlon 25-ica i udica 8-ica. Olovo je 30-gramsko, pošto je sad voda skroz blaga i nema jak tok, zato možemo to da koristimo i ona će u momentu naći onu mrtvu tačku gde će se ona zaustaviti ili pak će naći neki zalom unutra u reci gde i sama riba voli najviše. I tu su tako, po takvim uslovima su nam šanse daleko, daleko najveće. Evo, ovog momenta je sišao na dno. Zatvaramo lepo mašinicu i sad će njega vodotok odvesti do jednog ugla gde će stati. Ali tom celom putanjom ono će da traži samu ribicu. Jer dešava se puno puta dok se on kotrlja, dolazi do trzaja, kontre i vatamo ribu. Dok ako je teže olovo, da ga izbacimo, ono će ga jako brzo odneti dole i samo u tom jednom uglu će ostati. I zbog toga i koristimo ovo okruglo olovo da se može kotrljati i što veći teren da pretraži, sa tim su šanse veće. Nismo imali čak ni potez, ali prilikom dolaska i obilaska drugova naših, relativno zadovoljavajuće za ovo doba godine, oni su uvatili i sad se polako vraćamo od Martonoša prema Kanjiži i sa željom njima barem više sreće, evo, krećemo natrag. Sad napuštamo Majmunsko ostrvo koje je Eldorado za ribu i na našu veliku sreću i zadovoljstvo zamolili smo Ribolovački savez Vojvodine da odavde povuče, jer je pre dve godine tu su bili profesionalni ribari i sva riba je odatle bila pokrenuta i malte ne, nije se moglo ništa uvatiti. Posle toga kako su povukli
ribare odavde, sad ponovo se vratila ona, to je kao potpuno prirodno mrestilište i hvala Bogu da sada redovno svi koji dolazimo ovde lepo smo hvatali ribe. I ovim putem bi se zahvalio Ribolovačkom savezu što je imao sluha za to da u prirodno mrestilište ne uništimo sa jednim ribarom. Jezero Peskara kod Zrenjanina među ljubiteljima ribolova poznato je ne samo kao atraktivna voda za šaranski ribolov, već pre svega kao primjer u što se može pretvoriti nekadašnja baruština i deponija smeća. Pa ipak već skoro dve godine ta voda je bila nedostupna najširem krugu ribolovaca. Kako bi se posle donošenja novog zakona o zaštiti ribljeg fonda sprečilo izlovljavanje ribe iz jezera Peskara, korisnik ribarskog područja Ribolovački savez Vojvodine je u dogovoru sa Udruženjem sportskih ribolovaca Banat iz Zrenjanina zabranio ribolov, izuzev nekih takmičenja. U međuvremenu obavljena je dugo očekivana kategorizacija i ove vode, tako da će ona ponovo biti ribolovni revir na kojem važi pravilo uhvati i pusti. Čast da na svojevrstan način nazdrave novom životu jezera pripala je ribolovcima koji su se početkom novembra okupili na njegovim obalama drugim povodom. Iako je sve podsjećalo na takmičenja šaranđija na koja smo već navikli, ovo druženje zaljubljenika u savremeni lov na šarana bilo je nesvakidašnji spoj marketinga, druženja i sticanja novih ribolovačkih iskustava. A sve to povodom rođendana firme Karpologija iz Beograda, zastupnika poznatih robnih marki i sveta ribolovačkog pribora i opreme. Svet ribolova se iz kataloga preselio na obale. Karpologija je dobila ove godine znači prva sponzorstvo znači Didi Bite proizvoda od danske firme, s tim što se Didi Bite proizvodi i to je jedina bojla koja se pravi u Evropi, u Varšavi se pravi, Danci su vlasnici. Znači zbog nove palete 2011 prvi smo dobili znači sponzorstvo da tako nešto organizujemo i evo uspelo je i tako mislim da će i Danci biti zadovoljni. Ovo je druženje, nije bilo takmičenje i bila je prvo test mamaca, onda je bilo to malo opuštenije, nije bile kuglice, nisu bile tako. Ljudi su popili popićence, znači vidjelo se na dnu, znači koje mesto izvlače. Onda su izvlačili mance, dobijali su kombinaciju mesa i voća, tako da smo raspodelili na svih 14 ekipa po dve vrste. Šaranđe obično kriju mamac. Znači kriju ovaj, na šta su dobili ribu, ovaj put nisu mogli, radili su test mamaca i sada tačno znamo na koji mamac i koja ekipa dobila ribe i kao što znamo da je Zebra Masel pobedila na ne baš tako nekom mestu koje je bilo favorit. Pa pecamo već deseta godina, jedino što smo nešto slično videli, bili smo gosti u Mađarskoj na jezeru Palataš, ali to je ipak neka, da tako kažem, kockarska priča, nije ovako čisto prezentacija gde ljudi mogu da se uvere u lovnost neke nove firme, koja nije nova na našim prostorima, ali je bila dosta zaposlena zadnjih par godina. I ovi rezultati su pokazali da to lovi ribu. Čak i u ovim teškim uslovima, hladnoća bilo je, prvu noć je bilo i minusa, veter je duvo non stop, ali opet uhvaćeno negde oko, ja mislim, 700 kila ribe da uhvaćeno uvek, ukupno na jezeru. Pa utisci su odlični, prvo što je ovo druženje pre svega, pa onda tek takmičenje. Riba je korektno radila s obzirom na vreme, promenljivo vetar koji je tu kao non stop.
ne znam, mamak je pokazao da radi, znači, po ovom vremenu i da je sasvim korektno. Ja sam ispred sete korda, ali moje kolege Nikola Gromiko i Minjo Bolesnikov su bili sprečeni da dođu više sila, deca su im bolesni, ovom prilikom ih pozdravljamo, tako da je ispalo da pecamo ja i Jane, odnosno Jane i ja, slučajno, ali se pokazalo kao dobra kombinacija. Družimo se, ja volim ovakve druženja gde je opušteno, ne juriš neki rezultat, možeš da ideš od boksa u boks, da vidiš stare prijatelje, stekneš nove prijatelje. Ja bi predložio svima koji se bave ovim sportom da što više bude ovakvih druženja, što manje takmičenja. Uvijek je dobro doći, vidjeti novo jezero, upoznat se s novim ljudima i bilo je ribe, upecali smo nešto i uglavnom pozitivni utisak na jezero i na sve. Ovo natjecanje, odnosno druženje, je zamišljeno tako da se peca na proizvode od Dede Bajca i evo, to smo malo testirali, probali. Ovo voće, Skopex, kombinacija s liverom, brzo je odradio, dao je neke ribe, ali je onda nastavio ovaj slatkovodni pužić, evo, na njega smo sada imali lijepu seriju. To šteta što gledalci to ne mogu da pomirišu, da vide kako to izgleda. Naprimjer, evo, naša ekipa, moj kompanjon Nemanja Kandić i ja smo dobili, ne znam, zebra mašalna, zebrasta školjka, to je aroma zebraste školjke. Ekstremno su gusti, ja ne znam da li postoji mogućnost nekako da kamera uhvate, ja ću probati da sipam, da se vidi kako to gusto, to je otprilike gustine meda kako ide. Evo ga kako ide. Sa komadićima tih zebrastih školjki i tih sastojaka koji ima, pošto u nazivu piše crunch, što znači da ima i malo tih lomljivih delića, lomljivih sastojaka, školjki, to je ono što otprilike šarana, ajde da kažemo uslovno, podsjeća šarana na to kao da jede u prirodi, da jede školjku, znači kao da je uzeo školjku i da mrvi i da lomi. A miris je, pa dobro, za nas ribolovca jeste dobar, ali ovo je za mnoge, boga mi, kuće za supruge i za ukućane, pogotovo kad se malo ugreje, baš i nije preporučljivo, ali dobro, mi smo šaranđe, posebna vrsta. Bio mač sa dve oštrice, moglo je da se desi da ne bude ulova, bilo je na sreću i to jako dobrog, ovo je već 1. novembar skoro, ali smo i pozvali jake ribolovce, tako da su opravdali i bojila i ribolovce, znači očekivanje. Slaba iskustva imamo sa gotovim bojlama, pošto uglavnom pecamo na bojle koje mi pravimo. Međutim, ovde su pravila bila tako da se koriste isključivo prolođikove bojle. Dobili smo dve vrste, zebru masel i kiwi. Kiwi je možda bojla koja se češće peca u proleće, nešto je puno nismo ni forsirali, ali zebra masel jeste bacano, jedno 3-4 kile smo bacili i imali smo 80% ribe na tu bojlu. Stvarno bih pohvalio zalaganje gospodina Zorana Majstorovića koji je sve ovo organizovao. Prvi put na našim prostorima da se to tako uradilo, u stvari onako kako bi trebalo, tako bi i trebali drugi uvoznici tih stvari da na terenu, na licu mesta da pokažemo. Ova nova paleta, promenjeni su nazivi, sada se jako dobro, na primjer, pokazala zebra kao zebra masa, zebrasta školjka, dobro se pokazao Black Swede i Monster Crab, znači te ovo, ja mislim da su prva tri mesta, s tim što svaki ribolovac, to je šaranđija, zna da svaki mamac u određeno godišnje doba radi, sad je ovo pobedilo, opet ima tu i banana i kiwi koji su sigurno u proleći bi oni bili favoriti. Odlično su ova tri mesna mamca pokazala i više je radila riba ovde noću, hladno je, za nas je ovo fantastično, pošto mogo je, kao što sam rekao, da bude mač sa dve oštrice, da ne bude ulova, ali eto, Didi Bajti je kao i ranijih godina, znači zadnjih 10 godina odlična bojla i sad je opet pokazala da je opravdala očekivanje. Već na proleće, samo u varaličarskom delu, jer mi isto zastupamo Sava Žgir koji je iz iste familije Svenca Sporta, na proleće će sigurno biti neka štukijada ili neki spin, znači to nam je sledeći plan. Znači 2012. sigurno velika prezentacija Sava Žgira. Mi ovde znamo sa koje kakvih sajtova, dosta se znamo i lično i od tih silnih takvičenja preko godine u te teze ne stignemo da se družimo. Znači ovo je jedno, praktično smo dopunili ono naš čanoplje što svake godine imamo i ovde je baš bilo, upoznali smo i neke nove ljude koje smo znali samo po nadimcima i baš smo se lepo proveli ova tri dana ovde.